Tata. Pa kud baš kumicu jede u e? Pa već je jedan kuo da bi se to odnes. Gdje su naši prezu kad smo ovaj 5-6? Znači, oni... Govarajući, to bi se odgovarao. Čekaj dok se ono doseli kad treba je. Da bude jedno troje djece imao da mogu odmah se živio. Zafutao hoće, ja. Ja,
Ajmo pice! Ma što ti si ti baš ti?
Njemu šmeta mater koji visi na, na kući. Marko, pičku mater, tebi smeta. Tucko, digni se ti, Tucko! Kako si to vidio, ajde? Jesi ti po kilometru plaćen? Jesam, da. Pa uđe prolaziš i brisaš što radi na razlogu. Oni se oblače. Oni je brisaš što radi na razlogu. Pa gdje se to plamira? Serija, krek, rođe još jedna. Nisi ti vidio da imaš majicu. Umorio se. I Coca-Cola lupi. Lepo. Yeah.
treba se zvati pravi tako je, vidi, samo miješa, miješa. Samo neko nije blizu punici. Dobro, ovi su od odnosno znači, drugi kao drugi spora su ali oni nisu došli na najavljanje što je čekao funkcionalno. Ovo je Milanovac, jednu je odvodio, jednu je tražio od grupu, od grupu tražio. Kako hoće jedno Milanovac? Sad su odgovorni za to. Ma ne, pa kaže, kad nas Zrinski pobjede, onda oni ne zaslužuju nekaj drugom. Za 5 minuta nisam zaslužio. Za 5 minuta nas tu rej. Da, ne, kaže, nije zaslužio nekaj drugom. Ustavljeno. Ustavljeno. Bavio se Ana Nikolić Čudo. Drik je odmiješaš.
Kako? Šta miješaš sunce? Ti trenirao kad si ide? Samo po dvo, ej. Utakmicu 10 minuta za cunke. Ma ne, pas zalaže od teren, pa su da stakida utakmicu. Dobre, sješće jedna! Ima igrača više, pa ti... Pa i oni ako ispadne, ispadaju čelika, koja će biti opet nagoda. I šta, to im je cilj. Oni su mogli doći odmah pitanje da ne vidi prvi u ovoj premijeru. Znači, bolje otići u treću, ispašne čelika, gdje su bili. Zdenkić, Kuš, Najljav, Afrije, tu Zdenkić će biti bez problema. Nisam već počao, šta ima? Da, mislim, bez problema. Kuće, možda koja će biti u vizi. Pa, imaju tri, ja ne znam koliko potisno, treći će tu biti sigurno sad išao. Da, da. Šta je, debeli? I bršavi. Jebote se ti napumpo, šta? I stomak i ruke, jebote. Ne, pa, te. Se, aj, promješaj ta malo, jebi ga. Sad je ovaj jedan vinograd, treća godina, drugi četvrta, ovaj stari to već 10-15 godina. Ima 1000 špeca u Banjama. Evo, sad je ovo lepe, jedan toliko. Mi smo na ovom 3 sata. E sad zato ta gurnija je preko linije, jesi, konjina, jevo, pito. Tako, samo pod nu. Hvala.
Je još ugod Milja. Čemu Simo? Simo je u Miku? Gdje sad? Na moru. Gdje ovo? Šta vredi oče ovo? Posle 15. i 20. godina u glavu. Ima od njega noga. Pa znaš da mi je Jovan Valdo lesno nastupac s tamo istupati. Stop!
Ko je ovo povrijedio? Bio u svatu. Rekao. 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 R
Spremi olovku, nema kartona. Ja sam odmah za dvije pomoći ovih kartona. Uzati je.
Ona je dio. Ona je dio.
poglede u njega, onda je malo stao. Čuo te, sviku, onda je stao. Ovo je jedni sudac, je krivi da jebe, ali svi poljeni. Ja. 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 Ja.
Thank you.
Ja,
Od tvojeg žene, da me on čuje. Žena je bolestan, on je bolestan, me ne čuje. Nije tišina bila dok se mene je dok se mi ti mene i to ovo. Ja ovu? Pa ženi. I tamo da neće ga raditi. Pa ja mogu ti, sad još to gledati. Ovo je to tane špina. Ti stane na čep, vidim. Pa nismo nas provodili. Da, on mi to...
Gura ga! Voda mi se ne sviđa. Da, ali mi se ne sviđa, ne sviđa mi se. Nema pristupa. Bravo! Je
da se tu djede. A, nije, nije. Šta sa njega, šta sa njega zove, šta ovo? Pa dobro ti se kartu, ja mu to djede. A gledajte, ne, ne, da sam mislim, bo, kaj, ja njega odrasim, ne, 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 Ali sad gledaj, i Crnac nije jučer otišao na utakmicu. Još jedna je gotova. Nisam zbog svakova. Nema! Tu oni ne priznaju već svakove ali nisam. Nisam područje. Nemoj se od ovoga. Nemoj se od Thank you.
Pa jebe mu majku, pa svoga.
se ne može. Daj, bolje mi je. Ovo je svi namestnik, vidite, a ti su nikola, evo ti ga nikoli.
Nikita, budi da sam uvijek. Da sam išao u Blenderu da gledam. Neko kao da ja se okrenu malo od toga. Da, da. Ono sam kockice. Evo ga gledam. Ovo kad je u nekim takučkom. Dobro. A i to mi vodili ovo godi, kada se te uvijek, kada je onda te stane uvijek. Kako se deljaš, nije te ni udaljeno. Malo je, a nije ga udaljeno. Neće, ja uvijek, to je i ovaj. Thank you.
Yeah, I'm straight.
Zađi mu jeba, da ti sjeđiš onaj kodaj. Varga, bravo Varga. Ovo je čim je stao, ovo reći da je prestigo. Thank you.
Thank you.
Thank you.